Ekipno takmičenje omladinaca i omladinke okupit će najtalentovanije šahiste iz brojnih klubova južno od Beograda. Predsednik šahovskog kluba Caribrod i trener šahovske škole Roki Stojmenov ističe da je veoma važno za klub što će mladi takmičari imati mogućnost da odmere snage sa vršnjacima i što je škola kluba omasovljena do te mere da se mogu sastaviti kvalitetni timovi u obe konkurencije. Ekipa omladinaca sačinjavaju 4 člana plus 2 rezerve, dok omladinke nastupaju u sastavu dve omladinke i jedna rezerva. Ovom prilikom bih istakao da mi je veoma drago što možemo učestvovati na ovom takmičenju koje je veoma jako, samim tim što smo i napravili dobru ekipu koji će u narednom periodu predstavljati i naše članove u seniorskoj konkurenciji. Tehnička konferencija zakazana je za sutra u 12 sati u Vili Markov konak u Niškoj banji, a prvo kolo počeće u 16 časova. Takmičenje omladinskih ekipa Centralne Srbije u obe konkurencije završava u nedelju.